Miona Jovanović i Nenad Aleksić Ša sedali su po šioni i pričali o muzici, a zajedno sa njima sedala je Milana Mimas, koja je u jednom momentu otkrila kako je kao mala slušala njegove pesme, a sada sede u istom društvu. Kako dani skoro prolaze kad čekaš nešto, rekao je Ša. Šta čekaš, upitala je Mima. Pesmu, samo da sve dobro ispadne, rekao je Ša. Idi traži zadatak, rekla je Mima. Za spot, upitao je Ša. Da, rekla je Mima. Valjda će pustiti, rekao je Ša. Ja sam kao mala slušala tvoje pesme, a sad sedimo zajedno, rekla je Mimas. Tako je, Mioni, kažem, ko bi rekao da ćeš snimati pesmu sa Ša, a kamo li živeti, rekao je Ša. Ja sam znala da ću biti sa muzičarem, rekla je Miona. Mioni se nije svideo razgovor Ša i Mimas, pa je ubrzo napustila Belu kuću.